Međunarodni dan žena, 8. mart, obeležava se u čitavom svetu, a simbolično podsjeća na borbu za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost polova. Crvene karanfile su nekada poklanjala preduzeća svojim radnicama kao simbol radničkog pokreta, dok se danas na ovaj dan dragim ženama poklanja raznovrsno cveće. Na koji način i da li Subotičani obeležavaju ovaj praznik, da li su zadovoljni ponudom, te da li cena utiče i na očuvanje tradicije, proverili smo na cvetnoj pijaci. Cveće ima jako mnogo, ali cene su malo. Kod nas u porodici ne držimo do tog praznika nekako. Imali smo uvek više, s obzirom da je žena prosvetni radnik, ona je stalno dobila neka silna cveća, pa je malo i to sad već dosadilo sad. Ne znam kako će dalje biti, ali postoji tradicija duga, ali smo već malo potrošili energiju da u tome uživamo, tako da. Velika je ponuda i lepa je ponuda, pa cene su, šta ja znam. 8 banki duša, ja kupio sam supruzi normalno, ali drugome šta je, nemam nikom, i čerkama, eto. A kako komentarišete ponudu, u smislu vrste cveća, cene? Ne, ja ne gledam ja to. Ono što mislim kupim, ono koliko imam para, toliko se protežem. Komšinici sam kupila, pošto je izuzetno poštujem. A šta ste uzeli? Orhidejicu. Kako ste zadovoljni generalno ponudom? Ponuda je ekstra, cene su malo jače. Kupaca ima. Ovaj dan obeležava se još uvek, ali kada je reč o poklanjanju, odnosno kupovini cveća, ona sa godinama opada, kažu prodavci. Ponuda je sve veća, potražnja sve manja, sve poskupelo i uvozno i domaće cveće, s obzirom da je i održavanje, kao i sama nabavka, po višim cenama. Što se cena tiče, pa ruža je dosta skupa, 300, 350 i 401, orhideja isto tako 400, 450. Mi veliku ponudu imamo lala. To je od 60 do 100 dinara komad. Po buketu 300-500 dinara dajemo buket. Pa sad mnogo, dosta puno ima i saksijskog cveća. To isto je relativno i 100-120 dinara može se primula kupiti. Kako kažu prodavci, starije generacije ipak više kupuju poklone za 8. mart. I to koji dan ranije, dok mlađe to čine na sam dan praznika.